Dobroveče. Narodna stranka poziva na referendum o planu za Kosovo i smatra da bi potpisivanjem plana predsjednik Srbije dobio blanku podršku od Evropske unije da guši slobodu, demokratiju i ljudska prava. O ovome razgovaram sa Stefanom Jovanovićem, generalnim sekretarom Narodne stranke i narodnim poslanikom. Dobroveče, hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala vam na pozivu. I da kažem učesnikom jučerašnjeg sastanka sa posrednikom Evropske unije Miroslavom Lajčakom. Tako je. Da li ste Lajčaku rekli da Narodna stranka želi referendum o planu? Ne, nije to bila juče ta tema razgovora, ali smo svakako razgovarali o sporazumu koji je predložen i koliko smo iz medija i juče dobili potvrdu od gospodina Lajčaka, sporazumu koji je u načelu prihvaćen u Briselu. O tome je bila tema razgovora, nismo govorili o referendumu, ali svakako ovo jeste pitanje koje zaslužuje da se građani o tome izjasne. Evropska unija o tome razgovara sa Aleksandrom Vučićem, on pregovara u ime Srbije, ali je to pitanje gde on nema pravo da zloupotrebljava svoju vlast, već građani moraju o tome da se izjasne. Ali zašto da se izjasne, ali kasnije ćemo malo detaljnije o tome, ali samo jedno potpitanje, zašto da se izjasne o sporazumu koji niti je potpisan, niti treba da se ratifikuje u Skupštini, nije onaj pravno obavezujući koji bi trebalo kao krunski sporazum da se potpiše na kraju, zašto bi se izjašnjavali o ovome? Pa zato što ovaj sporazum, iako kažete da on nije pravno obavezujući, on zapravo proizvodi pravno dejstvo. I to u mnogim delovima tog sporazuma, počevši od te tačke 1 člana 1 sporazuma koji predviđa jednakopravnost, odnosno jednakost dve strane i pravljanje takozvanih dobrosusedskih odnosa. Takođe predviđa priznavanje državnih simbola, takozvanog Kosova, zastave, grba, pasoša Kosova, takozvanog itd. Dakle, realno stanje. Znači, on priznaje nerealno stanje. On traži od Srbije da se saglasi sa tim da ona ima suseda koje je takozvano Kosovo. To znači de facto, ali i de jure priznavanje nezavisnosti Kosova, iako u javnosti pokušava da se pokaže da to ne znači. Iako čak i neki međunarodni pravnici poput Marka Milanovića smatruju da ako nema jasnog priznanja, potpisa i tako dalje, da u međunarodno pravo ne prepoznaje priznavanje druge države na ovaj način kroz ovakav sporazum. Da, s obzirom da sam i ja pravnik, to je jedno dosta kompleksno pitanje u pravu i to izaziva verovatno dosta nesuglasice među samim pravnicima, ali takav sporazum bi proizveo pravno dejstvo svakako koje bi podrazumevalo međunarodnu emancipaciju Kosova, odnosno članstvo Kosova u mnogim međunarodnim organizacijama, što bi im dalo faktički državnost. Ali hajde da ovo da vas pitam. Kakav je smisao bio odlaska na sastanak sa Lajčakom juče, vaš kao predstavnika Narodne stranke, imajući u vidu da vaša stranka ovaj sporazum i njegovo prihvatanje smatra izdajom? Da. Zašto ste se tamo pojavili? Pa zbog toga što mi smatramo da sa svima treba razgovarati, uključujući i Evropu, zbog toga što je naš stav da Srbija treba da bude uređena i demokratska država zasnovana na vladavini prava, poštovanju sloboda i prava građana. To su one vrednosti koje zastupa i Evropska unija i to nema nikakve dileme da sa Evropom o tome treba razgovarati. Dobro, ali da li recimo jezik kojim govori Narodna stranka danas, izdaja, veleizdaja i tako dalje, se uklapa u koncept o kome ste govorili malo čas. Pa, u koncept se uklapa tolerancije zbog toga što ljudskih prava i ostalog. Pa da, ali se tako, mi ne kršimo tako ljudska prava u ali sebi. Mi objašnjavamo šta se dešava i šta može da se desi u pravno političkom smislu za Srbiju korake koje može da preduzme Aleksandar Vučić. Vaši visoki funkcioneri kažu da bi to bio čin veleizdaje. To kaže i vaš lider ako Vučić to potpiše, je li tako? Pa da, to bi bila izdaje, to kažem i ja. Dobro, evo, vi ste pravnik. U krivičnom zakonu nigde nisam pronašla termin izdaja. Zato što je obrisano iz krivičnog zakona ranije, to je jedan termin koji se koristi, ja mislim da je termin koji se koristi u političkom životu. Ono što hoću da vas pitam je da li je to politički stav ili pravni? Pa to je politički stav. U pravnom smislu to bi bilo ugrožavanje, ako bismo govorili o krivičnoj kvalifikaciji, to bi bilo ugrožavanje teritorijalnog integriteta države, što jeste krivično delo. Ugrožavanje teritorijalne celovitosti. Ali od Kumanovskog sporazuma, koji je premisa svega što se desilo kasnije do danas,
Ako je ovo izdaja, šta je Kumanovski sporazum? Pa isto je bilo, Kumanovski sporazum je takođe bio jedan sporazum koji je štetio nacionalnim interesima. Isto u to vreme smo imali vlast Srpske radikalne stranke. Aleksandar Vučić u to doba bio ministar informisanja. Dobro, tako znači, smo mogli da biramo da će da nas pobije NATO ili da potpišemo sporazum. Pa tad nije smelo da se uđe, upravo zbog toga što se vodi sve vreme, isti ljudi nam se ponavljaju. Znači, nama se ponavljaju isti ljudi sa istim stavovima i mi dolazimo uvek u istu situaciju da mi budemo navodno ucenjeni. Ali sad mene zanima, kako onda vi sa 30 i nešto godina imate stavove koji su imali ti ljudi 99. Pa to nisu stavovi koji imaju ti ljudi 99. godine. Oni su tada bili i protiv Evrope, i protiv demokratije, i protiv sloboda. Ja se za sve to zalažem. Ne, sad govorim u kontekstu Kosova, jer vama je bombardovanje godina nulta, zar ne? Pa nije bombardovanje godine nulta. Kao da ništa pre toga nije bilo. Pa bilo je svašta i pre toga. Svakako da je bilo pre toga. Iako govorite u kontekstu da li je bilo zločina pre toga koje su se desili i da je zbog toga bilo bombardovanje, te stvari moraju da se raščlane. Prvo, za zločine koji su se dešavali, dozvolite samo da završim. Zločine koji su se dešavali, ljudi za to treba da odgovaraju i odgovarali su već u Haškom tribunalu. Bombardovanje Srbije bilo jedna agresija na suverenu državu. Dobro. I to je činjenica u kojoj su pobijeni civili i srpski i albanski civili. I to ne može biti argument zbog čega Kosovo danas treba biti nezavisno. To nije argument. Pa nije argument, ali kosovski, znači građani i građanke Kosova, albanske nacionalnosti, koji su većinsko stanovništvo, ne žele da budu reintegrisani. I ne žele, tačka. Da, ali sada treba naći način za normalizaciju koji ne podrazumeva poniženje države Srbije. Jer, u kom smislu poniženje? Poniženje da se od Srbije traži da priznaje državne simbole takozvano Kosova samoproglašenog. Da vas podsjetim, oni su dvije... A zašto je to poniženje? Pa zato što posle od vas svega traže, što smo od matične uradili, države, zašto je to poniženje? Od matične države traže da se ona odrekne Kosova i Metohije i da prizna Kosovo kao svog susjeda. Nismo jedini u istoriji koji je izgubio deo teritorije. A tako? Pa da, ali ko se sa tim saglasio? Pa evo Mađari pogledajte. Su se saglasili s gubitkom Vojvodine. A zašto pa, nisu saglasili Španci, Slovaci? Mislim, to je jedno pitanje koje podrazumeva međunarodno pravo. I međunarodno pravo govori o zaštiti teritorijalne celovitosti neke države. Da se vratimo mi na politiku. Da se vratimo na politiku. Vaša argumentacija zašto treba odbiti plan je između ostalog i ta, a vi me ispravite ako ja nisam dobro razumela, je da bi prihvatanjem plana Vučić dobio zeleno svetlo da se ponaša kako, još gore. Kako želi, da guši medije, ljudska prava Sloboda. I demokratiju. Međutim, imam sad tu par pitanja u vezi sa tim stavom. Prvo, ako imate takav stav, kakav onda stav imate prema sopstvenim biračima, prema sopstvenom kapacitetu da menjate stvari iznutra, ako Evropska unija čuvar diktatora? Pa, Evropska unija... Kakav je kapacitet opozicije onda i nas svih iznutra? Pa, ako nam je to ključni argument. Pa nije to ključni argument. Ja sam izneo zabrinutost. Ključni argument je da ovaj sporazum šteti nacionalnim interesima. I to je ključni argument zašto je sporazum treba odbaciti. Jer on ne doprinosi... Pazite, on niti će doprineti pomirenju. Jer da vas podsjetim, ja sam gledao 2013. godine kad je bio predlagan briselski sporazum. Dobro. 2013. godine rečeno, evo vam kažem, od 29. aprila vest 2013. kaže briselski sporazum znači evropsku budućnost. 10 godina kasnije nemate evropske budućnosti. Kako izgleda Srbija za ovih 10 godina od kada je taj sporazum potpisan? Ali nije Evropa kriva zbog toga kako mi izgledamo? Ja ne kažem da li je Evropa kriva ili ne, ali da li je Evropa žmurila ovih 10 godina na stvari koje se dešavaju u Srbiji? Za ovih 10 godina u Srbiji su toliko nazadovala... Ali da li je to razlog da mi treba da odbacimo Evropu? Pa vi, evo vam lično pitanje. Ja ne kažem da treba da se odbaci Evropa. Dozvolite lično pitanje. To je jedna razlika, izvolite. Vi ste u Strasburu, na parlamentarnoj skupštini, sa evropskim poslanicima, vrlo srčano branili pred tim ljudima tamo, predstavnicima Evropske unije, i ljudska prava u Srbiji, i ukazivali na neslobodu medija. Ovde ste gostovali na našem programu tim povodom više puta. Da. Kako mislite da da nas oni razumeju, dakle ono što se dešava ovde, ako vi optužujete države članice tih poslanika od kojih tražite pomoć, da gaje diktatora. Pa ja tražim da Evropa podrazumeva vrednosti.
Evropa podrazumeva vrednosti upravo zbog kojih se ja srčano i u Strasburu i u Savetu Evrope i u ostalim međunarodnim telima, kako god imam priliku, borim za te evropske vrednosti. Bilo da li dolazite iz Srbije, Francuske, Španije ili neke druge države, ja se zalažem za te evropske vrednosti. To je sloboda i demokratija i poštovanje ljudskih prava. Isto sa druge strane, u istim tim telima, kada je na dnevnom redu pitanje zaštite teritorijalne celovitosti Srbije, odbrane Kosova i Metohije. I o tome vrlo glasno govorim. Ali, zato što ja verujem da su to zaista evropske vrednosti. Ako je Vučić veli izdajnik ako ovo potpiše prema uzusima Narodne stranke i tumačenju, da li su vaše koleginice i kolege iz, na primjer, Beograd, iz Nedavimo Beograd, iz Pokreta slobodnih građana takođe vele izdajnici jer oni podržavaju plan? Pa u ovoj situaciji jedini koji o tom planu odlučuje jeste Aleksandar Vučić. Šta su za vas oni koji podržavaju plan? Pa svako ima pravo da se politički odredi prema tome. Na kraju će Aleksandar Vučić, odnosno koga on bude odredio, taj plan potpisati. Ja zato i Narodna stranka, ako dozvolite, zato Narodna stranka kaže, hajmo da napravimo referendum gdje će se građani o tome izjasniti. Pa na tom referendumu mogu da glasaju i oni koji su za i oni koji su protiv. Ako bude ljudi koji su za većina za prihvatanje ovakvog plana, a ja vjerujem da bi većina građana Srbije ovakav plan odbili, zašto onda o tome govorimo? Zašto je da dolevimo tu vrstu? Ali vi sami tvrdite da nema uslova izbornih dobrih, da za referendum ustavnim promenama da je bio, tvrdite da nije sproveden prema što bi ovaj bio. Pa mi moramo da iskoristimo sve, ja duboko verujem u te vrednosti, zato vam o tome govorim. Mi moramo da iskoristimo sve demokratske kapacitete, institucionalne kapacitete da ovakvu stvar sprečimo. Ali recimo da Vučić kaže neću da prihvatim sporazum, vi biste podržali Vučića, je li tako? Ne, mi bismo rekli da je to ispravna odluka. Ne da podržimo Vučića. A šta mi radimo ako odbijemo sporazum? Ceo Zapad insistira da mi uđemo u taj sporazum, odnosno da ga prihvatimo. Šta se dešava iz vaše perspektive, iz perspektive Narodne stranke, ako mi odbijemo sporazum? Pa ako se odbije taj sporazum, neće se desiti ništa. Znači, to je priča u javnosti da je Srbija ucenjena. Nije Srbija ucenjena. Ne pitam ja sad o sankcijama, ja pitam sad o našim, kako da kažem, ja pitam, ne pitam ni o sankcijama, ni o ucenama, nego prosto, gde mi idemo ako odbijemo sporazum? Šta rade Srbi sa Kosova koji su van institucije? Mora da se nastavi dalje da se pregovara, jer normalizacija života, evo pogledajte, vi se sećate sigurno toga. Ranije se govorilo standardi pa status Kosova i Metohije, pa se govorilo ajmo da rešavamo i standardi statuse. Pa kad i to nije išlo, onda je bilo da rešavamo prvo status, pa ćemo lako sa standardima. I kako ljudi ti žive dole na Kosovu? I Srbi i Albanci. Srbi su dole ugraženi, Albanci isto ne žive dobro, zagadljeni i tako dalje. Ako poslušamo Narodnu stranku, Srbi sa Kosova, dakle, odbijemo plan. Da. Šta rade Srbi, kako mi štitimo Srbi sa Kosova? Sa severa su izvan institucija. Kosovo 99. nije imao ovo vojsku i policiju na ovaj način i bilo je mnogo više NATO pripadnika, odnosno KFOR-a, nego sada. U koju situaciju mi te Srbe dovodimo? Ima i dalje KFOR-a dole na terenu i mi moramo da se držimo te rezolucije 1244 koje obezbeđuje međunarodni protektorat, odnosno međunarodnu zaštitu tih Srba. U koji takođe piše da u tački 11 da će biti suštinska autonomija do konačnog rešenja. I mi smo sad došli do do konačnog rešenja. I kako se to konačno rešenje sada pregovara, tako što Srbija treba da odstupi, da treba Srbija da odstupi od svega, je li tako? Pa za Srbiju već nije odstupila od toga svega. Pa odstupio ovaj režim. Izgubili smo rat, potpisali. Pa da, potpisali Briselski sporazum i pokazalo se da se ništa nije promenilo, odnosno da Srbi dole žive sve gore i da nema, a da je srpska nacionalna zajednica dole na Kosovo, su Srbi najugraženija grupa etnička na Kosovo i Metohiji. Slažem se. Pogledajte, znači puca se na njih, na vremenske praznike i tako dalje. Samo je pitanje da li bi odbijanjem plana mi taj položaj popravili ili pogoršali. Pa mi moramo, pa ne bi se ni pogoršao ni popravio taj odnos, zato što mi moramo da radimo, to vam govorimo o toj suštini, da mi moramo suštinski da radimo na normalizaciji odnosa između Srba i Albanaca, a ne tako što ćemo priznavati njihove državne simbole. Mislite da će nekom Srbinu ili Albancu biti bolje kad se potpiše sporazum koji kaže da će se priznavati državni simboli? Pa znate šta? Ja verujem da se normalizacija toga, pre svega u ovoj situaciji, statusno pitanje treba da se rešava kad za to dođe vreme. Sad nije vreme za rešavanje toga. Kad je vreme? 99. Pa očigledno, pa
Izrael i Palestina ne mogu da reše taj problem. Pa, znači, i odlično to su problemi. Žive. Pa, u svako malo gađaju pa, raketama jedni pa da, ali trenutno ovde na Balkanu postoji mir. Cilj je pre svega da postoji mir. Druga stvar, da bi se to rešavalo, pa mora postoji, nema boljeg načina od trgovine. Pa pogledajte Albin Kurti. Albin Kurti, kad god je neki problem, on podigne carine. Zašto? Zato što je trgovina jedan most u pomirenju ljudi, upoznavanju ljudi. A mi podignemo borbenu ljudi. Gotovost, kad god pa je to neki je zato problem. Što to radi pa. Aleksandar Vučić. Pa dobro, to on u ime države Srbije to radi. Pa da, radi u ime države Srbije, zato, i zato vam kažem, Evropa na to okreće glavu. I kada se kritikuje Evropa, kritikuje se upravo zbog tih stvari koje radi ovde. Da li pa će da, da okreću nije... glavu? Pogledajte, samo vi u prethodnih nekoliko dana. Vi sad hoćete da ubedite Evropu šta tačno da radi? Da Evropa ne može da ugovara ovakve planove sa nedemokratskim režimom u Srbiji da očekuje da će on dati neke rezultate. To pa je jedna znam, stvar. Ne može ali Evropa druga da nam stvar. Demokratizuje zemlju. Pa da, to je to od nas to moramo, zavisi. Pa ali ne mogu oni da okreću glavu i da to podržavaju. Tako je, od nas zavisi. Zato se mi borimo da se to ovde stvari promene. Ali ne ide vam uspešno ta borba. Pa, biće uspešno, ona će dati rezultate. Potrebno je da budemo uporni u tome i to će dati rezultate. Ne možemo sad da kažemo zbog toga što je to neuspešno da odustanemo od vrednosti u kojih verujemo. Pa ne bavim se ja politikom zbog toga da bi ovakve vrednosti da u Srbiji bile. Da se vratimo na ove dnevno političke teme, uslovno rečeno. Naravno. U petak je zakazan taj protest. Tri partije ga organizuju, da. Dveri pa, i zavetnici. Grupa poslanika. Da li i vi, i vi učestvujete u organizaciji? Nismo. E, a baš me zanima zašto. Imajući u vidu da ste vi, kako da kažem, potpisali tu deklaraciju o reintegraciji Kosova zajedno sa te tri stranke, da. Zašto sa njima nemate zajedničke inicijative? Poput sazivanja sednice ili ne znam, u Skupštini? Pa mi smo, kad su oni u javnosti saopštili da će biti inicijativa za sazivanje sednice, mi smo rekli da bismo takve sednice Skupštine, mi smo jasno rekli da bismo takvu inicijativu podržali, zato što smatramo da u okviru institucije o toj temi treba da se razgovara. Onda smo i sami podneli, kad nije bilo interesovanja drugih, onda smo podneli to. Znači, podržavamo svaku ideju. Ali ne organizujete protest sa njima? Nismo deo u ovoj organizaciji protesta, zbog toga što su oni organizatori tog protesta, prosto nismo bili deo te inicijative. Zato što niste želeli i oni vas nisu želeli? Ne, nismo razgovarali sa njima na tu temu. Prosto oni su organizacija koja je već jedan duži vremenski period o tome u Skupštini sarađuje i nismo bili deo te organizacije. A da li biste rekli da vi imate iste stavove kao oni po ovoj temi? Da ste potpuno izjednačeni u stavu, pa ja verujem kao da desne stranke. Pa po pitanju Kosova i Metohije nije pitanje ideologije da li ste leva ili desna stranka, nego pitanje zaštite nacionalnih interesa. I po ovom pitanju ja verujem da li dolazite sa levog ili desnog spektra, nije toliko krucijalno važno pitanje, nego je pitanje toga da li ste za odbranu ili ne. Dakle, vi se slažete, imajući u vidu da ste potpisali tu deklaraciju o reintegraciji zajedno sa njima, da mi možemo sada reintegrišemo Kosovo. To je... Pitanje reintegracije Kosova jeste pitanje reintegracije Kosova u ustavno-pravni poredak Srbije. I to je jedan dugoročni cilj koji mora da se odvija mirnim sredstvima. I to je nešto u javnosti što je često bila priča o tome da je to ne, neko pozivanje na rat i tako dalje. Ne, nego koliko je to realnost i suočavanje sa realnošću. Pa to je kao cilj da kažete da Srbija mora da bude demokratska zemlja. Vi morate da postavite neki cilj. Znači reintegracija za dva veka, ali mi ćemo da živimo u ovome u čemu živimo. Pa sad kad bude bić. Pa to ne znači za dva veka, to kada se stvore geopolitički i uopšte okolnosti kada se stvore za tako nešto. Ali za to vreme mora da se demokratizuje ne samo Srbija, nego ceo Zapadni Balkan. I ali mora kako da se dođe... Srbija demokratizuje, Stefane? Pa promenom i izborima. Ako mi nismo spremni da prihvatimo zapadne predloge, kako se demokratizuje? Evo iz perspektive Narodne stranke. Vi kažete da u ovom trenutku pišemo Rusiji i Kini. Ne možete prihvatiti pa će Rusija i Kina predloge. Da budu protiv diktatora u našoj zemlji, ne, nego a Evropa pitanje, neće. Ne, nego je to pitanje zaštite, kako ćete da zaštite ono što ste postavili sebi kao cilj, a to je da sprečite članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. U Ujedinjenim nacijama, u Savetu bezbednosti, Rusija i Kina imaju pravo veta. Vi se obraćate onima koji pa dobro, ali mi smo se njima već vama... obratili. Kada? Oni već znaju naš stav. Da, pa zar ne znaju? Pa oni mislim... znaju taj stav, ali ne, nije poslato svaki zvanično... Svaki lider ove zemlje je zahvaljivao Rusiji i Kini na principijelnom stavu od da ne idemo od 2004. do danas. I dobro, i oni nisu menjali svoj stav. I oni nisu, imaju principijelan ima... svoj stav. I mi smo u ovom trenutku kada se ubrzava
ovo pitanje i kada se ubrzava ideja toga da treba da dođe do međunarodnog priznanja Kosova, mi u ovom trenutku smo smatrali, kad smo to predlagali, da to su te dve zemlje koje to mogu da spreče tamo gde sedi i gde imaju pravo glasa. Da li ovaj protest koji je u petak, dakle, vi se priključujete tom protestu? Znači, ja sam siguran da će članovi Narodne stranke biti na tom protestu. Nismo u organizaciji tog protesta, kao što nismo bili ni u organizaciji protesta koji je bio vezan za tužiteljke, pa smo bili na tom protestu, tako mislim i da je svaki protest koji je protiv ovog režima apsolutno prihvatljiv. Da, e sad, imam jedno pitanje. Gospodin Vuk Jeremić je, i to sam na vašem sajtu videla, pozvao da se stane u zid otpora potpisivanju, kako je rekao, ovog katastrofalnog sporazuma. Šta je za taj zid otpora? Šta vam je to? Pa to su pre svega građani. Građani moraju da pruže otpor, narod mora da pruži otpor ovakvom potpisivanju ovakvog sporazuma. Ma da nema nekog interesovanja velikog na protestima. Pa videli ste da ima interesovanja ljudi, ne znam gde ste videli da nema interesovanja. Pa nije sad, kako da kažem, pa nije ni bilo protesta, u tom smislu bio je moleban jedino u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Nije bilo, koliko mi je poznato, protesta na ovu temu, prvi ove koje kolegi organizuju, ali taj zid otpora, mi kažemo, evo institucionalnog rešenja. Evo institucionalnog, ne mora ulica. A šta je institucionalno rešenje? Institucionalno rešenje je referendum. Izvolite referendum. Podneli ste formalnu inicijativu, tako videla je, sam tako danas u Skupštini. Tako je, danas smo podneli formalnu inicijativu, Narodna stranka, poslanička grupa je podnela inicijativu predsedniku Skupštine, se hitno sazove sednica, da Skupština raspiše referendum sa ovim pitanjem oko odbacivanja tog sporazuma. A da li mislite da ta inicijativa ima nade za uspeh, bilo kakve u ovom trenutku? Pa, ako nema nade za uspeh da gospodin Orlić prihvati i sazove tu sednicu i da Skupština o tome odlučuje, onda postoji drugi mehanizam, a to je sakupljanje potpisa, gde bi građani Srbije kao jednu narodnu inicijativu za raspisivanje obavezujućeg referenduma, da se sakupe potpisi i da onda postoji obaveza da se jedan takav referendum donese. Pogledajte, u toj upravo Evropi o kojoj smo razgovarali na početku razgovora, u prethodnih 20. godina je bilo 1500 referenduma o različitim pitanjima. Od plata, penzija, važnih državnih pitanja i tako dalje. Pa ovo je jedno važno državno pitanje. Dobro. Evo, prilike da se građani izjasne. Zašto bi Aleksandar Vučić donosio sam tu odluku? Pretpostavljam da ste videli ove plakate kojima su oblepljeni gradovi kolegama vašim iz opozicionih partija kojima se faktički targetiraju, jel, kao neistomišljenici i tako dalje. I upravo sad hoću to da vas pitam. To pretpostavljam da osuđujete. U kojoj meri su ti plakati i te prozivke koje dolaze od Vučića i vlasti u odnosu na opozicione političare, da su, pa kažu, ili su izdajnici, ili su, ne znam, strani plaćenici, ili ih nacrtaju i slikaju sa kečetom, isti jezik kojim govorite vi kada kažete izdaje i veleizdaje. Pa, razlika je u tome što je to jedna organizovana kampanja koja nije bezazlena. To je kampanja targetiranja političkih protivnika, ali i vas novinara. I pogledajte samo kako to izgleda kada u prethodnih nekoliko dana i u prethodnih nedelja, koliko je bilo napada na vaše kolege, ne mogu da kažem ni izazvanih, ili ne možete da izazovete svojim radom te napade. Ali napada do te mere da neki od njih su morali da budu evakuisani iz ove zemlje. Marko Vidojković. Marko Vidojković. Napadnut je vaš kolega u Kragujevcu. Pa zato i ukazujem na vaš rečnik. Da, ali taj rečnik je usmeren na Aleksandra Vučića, koji se nalazi pred odlukom da li će da potpiše ili ne taj sporazum. Pa šta ima veze? On sa druge strane napada političke protivnike posljednjih 10 godina te vlasti. Pa dobro, to ne znači da mi sad treba njega na taj način da targetiramo. Da, ali neke stvari treba reći pravim imenom. To je to. Znači, on se nalazi pred tim činom. To je u političkom smislu to znači. Pa ne, ali time legitimizujete njegov rečnik kada kaže da smo mi izdajnici. Što? Šta fali? Pa ne legitimizuje se njemu. Pa da, ali onda mi možemo da razgovaramo u tim kategorijama, ali to nije isto. Zato što on nastupa sa pozicije ogromne moći. Dobro. Gde to govore i način na koji to rade. Kako vam, imamo još manje od minuta do kraja, ali prosto da ne propustim i to da pitam, kako vam deluje ovaj poziv ministra Baste
da se uvede vladi Srbije, čiji je on član, da se uvedu sankcije Rusiji? Pa to je očigledno neki njihov dogovoreni način političkog pokvarenjaštva koje oni imaju, gdje tako poturaju. Pa sad imate od proruskih do prozapadnih ministara, to je konstantna Vučićeva politička igrarija, kao što i političko pokvarenjaštvo, ovo njegovo pravljenje pokreta iza kog se skriva, sad putuje po Srbiji, razgovara sa narodom. Kao što sam rekao, ako hoće da razgovara sa narodom, ako hoće da vidi kakav je stav građana, evo inicijativa, referendum, izađite na referendum, ne građani kažu šta misle o tome, ja sam siguran da bi većina odbacila ovakav sporazum. Hvala, hvala što ste bili gost emisije Za vesti Televizija N1. Bio ovo Stefan Jovanović, generalni sekretar Narodne stranke i narodni poslanik. Ostanite dalje uz nas. Prijatno.